na kraju uputili taj zvanični dopis, pratili smo jednostavno situaciju da vidimo šta će se dešavati u Srbiji i ovde kod nas. Onda smo na kraju poslali taj zvanični zahtev da svoj stav da Zavod za zaštitu zdravlja. I oni su jutro taj zahtev odgovorili i dakle njihov stav, stav Zavoda za zaštitu zdravlja je da ove godine ne bude vašara, dakle da se zbog te i takve COVID situacije vašar ne održi, nigde u Srbiji se to nije desilo osim kod palme. Osim u Jagodini, ali palme ne može niko ništa. Ja mislim da je to velika greška, tako je mučio palma, ne znam, ali su tu i mere vlade Republike Srbije koje jasno kažu da je zabranjeno okupljanje više od 10 osoba i u zatvorenom i otvorenom prostoru, tako da puno toga govori u prilog tog njihovog stava. Lično sam i ja tog stava, dakle ne bi preuzimao rizik da napravimo neku veliku epidemiju. Mi ćemo izgubiti jedan pristojan deo para, ljudi neće imati... Dobro, izgubit će mnogi. Dakle, bit će tu gubitaka, tako je, neki neće prodavati, mi nećemo uzeti svoj deo, oni svoj deo, ljudi neće tamo kupovati, ali mislim da zdravlje treba da nam ipak bude na prvom mestu, da, eto, poslušamo sliku, kažem, struku. Kažem, to je moj stav, gradonačelnika sam jutros čuo, rekao sam mu da, otprilike, o čemu se radi, trebamo da se vidimo i da i on kao komandant štaba i štab da objavi to. Objavi da kaže svoj stav. Pretpostavljam da će se ispoštovati ovaj stav struke, ali da ne idemo dalje od toga. Dakle, za sad je situacija takva. Tim pre što nama uvek gore bude 40-ak radnika na vašaru. Tako je. Vodimo samo od toga da neko od njih bude zaražen, pa to unese u komunalac, pa blokiramo rad komunalca, pa će imati bezbroj problema. Da ne idemo dalje u ostatak priče, ali eto, to je za sad informacija. Kada to bude konačno, onda ćemo to konačno i reći. Hoćete li koristiti samo medije ili ćete obaveštavati neke veće vaše korisnike? Mi već imamo puno poziva, dakle mi smo već trebali da krenemo sa našim aktivnostima. Znate da mi krenemo 20-ak dana ranije, već ljudi zovu. Mi smo to odlagali, govorili smo im da ćemo ih obavestiti, da vidimo kakva će biti situacija. Tako da, eto, još neki trenutak zdravi, je to neizvesno, a ovih dana, verovatno sutra, mora da se donese odluka.